Ćao narode, kako se vi osjećate po pitanju trenutne situacije? Da li ste u strahu, da li paničite ili ste od onih koji su i previše opušteni po tom pitanju? I sama nisam od onih koji stvarno gledaju vesti, uopšte ne gledam TV kod nas, uglavnom ili radio ili crtani filmovi, uveče eventualno film nekad retko. Međutim, vodim se time da stvarno sve vesti koje su od značaja za moj život ili za bilo šta na šta ja mogu konkretno da utičem, će već nekako doći do mene i saznam u svakom slučaju putem od drugih medija. Međutim, kada je krenuo virus zaista u svetu, nisam tome pridavala neki velik značaj, dok se naravno nije pojavio i kod nas i dok to nije postala onako goruća tema da prosto ne možete da izađete nigde i da ne pričate sa nekim, a da se to ne spomene. Tako da moram i samo da priznam da me jeste uhvatila malo panika u samom početku i uopšte tražila sam informacije i gledala šta se zapravo dešava, o čemu se radi. Sad u tom mnoštvu informacija, stvarno spekulacija koliko je zapravo u čemu istine i svih ostalih teorija i nagađanja. Želim time da se bavim, već zaista to shvatam dovoljno ozbiljno da budem odgovorna i prema sebi, svojoj porodici i bližnjima i prema ostatku naroda koje srećem kada se krećem i tako dalje. Tako da, još prošle nedelje ja sam odlučila, kada je zvanično proglašena pandemija od strane Svetske zdravstvene organizacije, ja sam odlučila da povučem decu iz vrtića i da ostanemo kod kuće. Muž i dalje radi zato što mora. Ja sam svakako kod kuće i moj posao je uglavnom od kuće, ali zato ja izbegavam sve ostale izlaske koji nisu pod moram, odnosno druženja i uopšte odlaske u kafiće, na neka okupljanja i generalno u prostorije gde ima puno ljudi, jer smatram da je to apsolutno odgovorno ponašanje u skladu sa ovom situacijom. Međutim, kao što i sami znate, strah i panika nisu isto. I šta se dešava zapravo? Strah je jedna normalna emocija koja je nama biološki dodeljena da bismo se zaštitili od opasnosti i da bismo bili dovoljno oprezni i obazrivi. I to je naravno poželjna emocija i ne treba da se osjećate loše ukoliko osjećate strah. To je sasvim opravdano i sasvim normalno. A i kad se rodite, strahovi su onako pojačani na maksimum, tako da prosto je nemoguće to apsolutno iskontrolisati i umanjiti ih da budu u onoj meri kao pre nego što ste bili roditelj, kada ste bili mnogo bezbrižniji, mnogo manje vas je mučilo sve to, mnogo manje ste brinuli o svemu, jer prosto vodili ste računa samo o sebi i ono što kaže, lako ćete za sebe, to je najmanji problem. Međutim, kada su deca tu i onog trenutka kada postanete roditelj, to je zapravo već mnogo veći nivo odgovornosti i brige o životu i uopšte samim tim strahovi se pojačavaju i dolazi neki novi strahovi koji pre nije bilo. Generalno, vaše emocije više nisu iste, vjerojatno nikada neće ni biti. Međutim, panika nije to. I ako ste videli nešto od onih storija koje sam delila, podelila sam juče Deepak Chopra video na tu temu koji baš govori o tome koja je razlika između panike i straha, i on to lepo objašnjava da je panika zapravo ono kada više ne možete da kontrolišete za svoj strah, kada vas on savlada, kada on upravlja vama i kada vi počinjete iracionalno da se ponašate, a pod tim podrazumevam to skladištenje velike količine toalet papira. Možda to nije ni smešno, ja ne kažem, zaista ljudi su u panici i ta panika ih tera da svašta rade, ali baš zbog toga osvestite da li se samo plašite i da li se jednostavno ponašate odgovorno i brinete, ili paničite i zapravo više taj strah vas je obuzeo i nemate kontrolu nad njim, jer panika zapravo narušava vaš imunni sistem, jer panika je jako velik stres za organizam i stres se uvek kompenzuje imunnim sistemom. Tako da vi ukoliko ne možete više da iskontrolišete svoj strah i ukoliko nemate kontrolu nad mislima, ukoliko ne možete da
sami sa sobom racionalno razgovarate i sagledate sve objektivno i racionalno, onda zaista treba da to osvestite i da radite na tome. Šta on predlaže kao metodu kako da se panika smiri, odnosno kako da kod sebe smirite bilo kakav strah i stres u ovoj situaciji? Duboko disanje. On tvrdi da je disanje jako povezano, ritam disanja i ritam srca da su u stvari isto. I da vi ukoliko ste pod stresom, odnosno jako pritko dišete, srce vam ubrzano lupa i, ajde da kažem, to vas je sve obuzelo, onog momenta kada se fokusirate na disanje i krenete svesno da duboko dišete, vi zapravo telo opuštate do te mere da se ono vraća u svoj neki prirodan ritam i vaš imunitet se zapravo jača na taj način. Tako da hajde svi da radimo to i da praktikujemo što češće. On predlaže da udišemo 4 sekunde, zadržimo dah 2 sekunde i onda izdišemo 6 sekundi. Kada to ponovite nekoliko puta, vidjet ćete i sami, to su između ostalo kao i one vežbe za porođaj, disanje duboko kada stvarno pokušate da opustite telo i da se oslobodite svih tih strahova i loših misli. Jer kada se vi fokusirate na disanje, vi se zapravo vraćate u sadašnji trenutak, a u sadašnjem trenutku većina nas je zdrava. Većina nas se osjeća zaista dobro i kada se ne vraćate u prošlost ili ne projektujete budućnost i vaša predviđanja za budućnost, to onda ni ne osjećate te strahove. Tako da, zaista, čak i Joe Dispenza, ja sam to podelila na Facebooku, ako me tamo pratite, možda ste vidjeli taj video gde on objašnjava koliko je to sve jako povezano sa našim telom i koliko naše telo reaguje na vizualizaciju, na uopšte koliko je um jak i moćan i koliko zapravo može da se to odrazi na naše zdravlje i na naše telo, koliko smo sposobni da se čak i izlečimo na taj način, odnosno sve polazi iz glave i vaš um je apsolutno deo svega, jer sve to na nekom mikronivou zapravo je energija i frekvencija. I možda vam to zvuči kao šta sad ona priča, o čemu se tu radi. Ja volim te dokumentarce o kvantnoj fizici i zaista edukujem se na taj način jer za mene to apsolutno ima smisla i sve je zapravo i dokazano naučno. Više to sad nije samo neki bla bla truć koji vam pričaju motivacijni govornici, međutim zaista je tako. Tako da oni su dokazali da bukvalno 10 minuta dubokog disanja, fokusa na disanje i na dobre misli, 3 puta dnevno, već za nedelju dana može da vam podmladi čak organizam za nezgo godina i da jako, jako povoljno utiče na ozdravljenje, na odbrambeno sposobnost i odbrambenu moć organizma, na sposobnost obnavljanja ćelija i organizma. Tako da to je ono što nas stvarno ne košta ništa, a što nam jača imunitet, jer ono što nam je najpotrebnije u ovim situacijama je da zaista jačamo imunitet. Ja kao majka naravno radim na tome da nam imunitet u toku cijele godine bude sjajan, da bude što bolji meni i deci, jer generalno za mene su svi virusi i bakterije jednako grozni. I kad god su deca bolesna, to je zaista užasno za roditelja, em je haos, em vam je teško što je njima loše, em se često i majke zaraze od njih, nekad i očevi, ali generalno majke imaju tu nekako najslabiji odgovor, odnosno imunitet, pa često pokupe od dece to što je njih spopalo, tako da s te strane ja zaista vodim računa o tome cele godine. Ovo sad nije ništa novo za mene da moraju redno se peru ruke, da se pojačaju vitamini, da unosimo puno svežeg voća i povrća. Tako da na to se fokusirajte i gledajte zaista da sve ovo probajte da posmatrate iz neke vedrije perspektive, da ne samo razmišljate o tome šta bi mogle biti posledice i koliki je broj, ne znam, obolelih i smrtnih slučajeva. Fokusirajte se na to da ovo vreme kada ste kod kuće posvetite prvenstveno sebi, radu na sebi, edukaciji, čitanju, meditaciji, lepim mislima, da sredite sve ono što ne stižete da sredite, da kod kuće zaista kvalitetno provedete vreme sa decom ili sa partnerom ili koga god imate s kim živite. Ukoliko ste skroz sami, to je super jer imate svo vreme ovog sveta da
čitate, gledate filmove, radite na sebi i evo sad, sve ono loše što pričaju tehnologijama, ajde sad vas čujem. Koliko je sad super u stvari što imamo mogućnost video poziva, što možemo da se vidimo sa našim drugaricama i prijateljicama, makar na telefonu, i da se ispričamo i da popijemo kafu zajedno, makar i online. I koliko je zapravo lepo što smo povezani svi ovako putem interneta i možemo jednim drugim damo podršku i neke savete u ovim situacijama. Tako da zaista probajte da to sve posmatrate iz druge perspektive i da maksimalno pozitivno iskoristite sve ovo, svo ovo stanje. Jer zaista ima mnogo toga što može da se radi kod kuće, ne morate ići u gužve, u zagušljive prostorije i generalno bilo gde ne morate. Tu naravno ne pričamo o ljudima koji moraju da idu na posao i koji moraju da rade, koji imaju čak i posao takav da se kreću među puno ljudi ili rade u kafićima, restoranima koji dalje rade. A nadam se da će zaista svi shvatiti koliko je zaista ovo važno i da će se i to rešiti ubrzo. Da ti ljudi isto mogu na neki način da se izoluju i zaštite. Tako da moja preporuka vam je svima, naravno ne sad kao lekar da vam preporučujem eto da perete ruke i dezinfikujete, ne znam, telefone, ključeve, počeši od toga pa sve ostalo, već da zaista probate da se smirite, da probate da duboko dišete, da probate da eto tim pozitivnim mislima pojačate svoj organizam, da pojačate imunitet. Trening je isto fenomenalna stvar koju isto možete raditi kod kuće. To je odlično isto za imunitet. Boravak na svežem vazduhu, znači preko dana. Nije li divno što je sad sreće lepo vreme i što zaista moći će da se puno vremena provede i u parku ili pored Ikea. Odnosno pored reke na kegu. I uopšte generalno, znači, izlazci iz kuće, loftiranje prostorija, to je apsolutno poželjno, to ne znači da treba da se zapravite i da ne otvarate prozore. Međutim, ne kretati se u gužvama, ne volite se kratiti prevozom i tako dalje. Tako da je sve u svemu sjajno što je sada proleće i što zapravo je lepo vreme i dovoljno je toplo napolju da možemo i više da se krećemo i peške, da ne koristimo ni gradski prevoz i tako dalje. Eto, nadam se da ne paničite, nadam se da niste besni na sebe što ste uplašeni, to je sasvim normalno i očekivano u ovoj situaciji, to je samo tera da budete dovoljno oprezni. A nadam se isto tako i da ćete ovo vreme maksimalno iskoristiti i posvetiti se svojoj porodici, da ćete uživati s njima, da ćete priliku da učite o svojoj deci, da ćete njih, da im zaista da se zabavite sa njima kod kuće i da im se posvetite maksimalno i kao i sebi naravno. Eto, toliko od toga, već smo malo umorne, pao je mrak, čujemo se nekom drugom prilikom, ljubim vas.